moramo da znamo šta vežbamo. Ne samo uplati i vežbaj. To je najlakše. A šta da vežbam? Daj mi sistem. Pomozi mi da napredim. Da bi jednog dana mogao drugima pomoći. I tako širimo tradiciju sporta, omladine i naše dece. Strogo vodite računa o zdravlju i kloniti se svih tableta, anabolika, steroida, droga i loših društva.